Odlično, tu ste! Dakle, hoću tortu! Pa to je lako! Da počnemo, devojke! Idemo! To će biti zabavno! Pomoći će nam naša muzika! Hajde, Rumi! Počinjemo sa tvojim solom na gitari! Da, malo brašna! A sad nam trebaju jaja! Stavljamo ih u brašno! Tako je! A sada malo šećera! On je ovdje! Treba samo uzeti nož da probušim to! O, da! Ostalo je da dodamo mlijeko! Sipat ću 2 flaše! Odlično! A sada miješamo! Super! Napravili smo testo! A sad se premeštamo u kuhinju! Hej! A šta demon radi ovdje? Došao sam da vam sve pokvarim. Sad ću vam pokvariti tortu za vašeg fana. Ne, naša muzika mu neće dozvoliti da sve pokvari. Sad ćemo ga oterati. Uspjelo je. A vreme je da ispečemo kore. Odlično, kakav prijatan miris. Sada treba sastaviti tortu. Dakle, kora, krem, zatim opet kora i opet krem. A posle pokrivamo sve fondanom. O, da. Treba odseći višak. I sad svaka ima svoju boju. Odlično. Hajde da okrenemo. Cool. A sad ćemo napraviti rezance. Ja ću imati slatke rezance od Skittles bombona. O, da, gledajte. To je tako lepo. Ubacujem štapiće. Ukrašavam tortu slatkom etiketom. I to je to, sjajno. A kod mene će biti rezanci od želeja. Sad ću ih napraviti. Odlično mi ide. Stavit ću to sve na tortu. Zatim ukrasiti voćnim kuglicama. Ubaciti štapiće i to je to, sve spremno. I ja sam napravila rezance, ali crvene. O, tako lepa boja. Stavljam na tortu, zatim ukrašavam crvenom paprikom, ubacujem štapiće i eto, imam vatreno jelo. Jennifer, probaj naše torte. Wow, napravili ste torte u obliku rezanaca? Cool! Hoću da probam prvo ovu zelenu tortu. Zanimljivo, rezanci su od želeja, cool. A šta je ovdje? Wow, to su šareni rezanci od Skittles bombona. I torta je prelepa. Ekstra. I posljednje jelo. Wow, kakva crvena torta. Jedva čekam da probam. Jo, čekajte. A šta je ovo? Sve mi gori ustima. To je bilo ljuto. Izvinjavam se. Dakle, Zoe je pobedila. Da, prva A šta vi ovdje radite? Došli smo da se borimo protiv svog zlog neprijatelja. Je li to sve šta možeš? A? Eto ti zli demone. Još nisi video sečivo mog mača. Nedostaje ti brzina, K-pop lovkinja. Pa, ko će sada pokušati da me napadne? Ne zaboravi na mene. Male devojčice, ja sam najmoćniji demon na planeti. Nećete me savladati. Ti se jako varaš. Kija! Kakav snažan udarac. Iako sam se sada predao, vratit ću se jači. O ne, moj ramen. Nema više ručka. Tako sam gladna. Pošto ste vi tu, hajde da počnemo. Kulinarski izazov. Krećemo. Sad ćete kuvati ono što ja kažem. Dakle, želim japanski desert moti. Gledajte, izgleda ovako. Super ideja.
Dodat ću malo brašna. A sad ću iscrtati moj moti. Odlično. Dodat ću uši, oči i nos. Oj, spala je tako slatka mačka. Sviđa mi se. Stavit ću pored malu saksiju sa biljkom. A ja sam napravila lepo roza testo za moti. Ispalo je tako mekano. Super! Sečem na 4 dela i uzimam šarene konfete. Dodat ću malo na svaki komad. Super! Dobila sam šareno testo. Imam odličan fil. Svaki treba obojiti. O, jako ukusno. Dakle, jedan će biti naranđasti, a drugi od grožđa, a borovnice i jagoda. Eto, filovi su spremni. Napunit ću moti. Aha, i oblikujem moti. Odlično. Ispalo vrlo dobro. A sad ću da sve ukrasiti cvećem i dodati slatke konfete. Gotovo! O, Zoe, ti si tako sjajna! I moji moti su spremni! Hajde da ih ukrasimo čokoladom! Sad ću nacrtati slatku facu. Samo pogledajte kako to slatko izgleda! A divno, zar ne? Da. I dodat ću kek sa obe strane, dakle! Jao, izgnječila si ga. Ma dajte, sve u redu! Dodat ću čokoladne uši i gotovo! Roxy, probaj! Oho, vi ste tako sjajni, svaka čast. Uradili ste ono što sam htjela. Dakle, probat ću prvo ovo. Wow, to je lepo. Sviđa mi se. Taj fil od borovnice je prelep. Idemo dalje. Šta je ovdje? O, kakva slatka panda. Probat ću je. Ukus vanile. Sviđa mi se. A, da. I posljednje jelo. O, šta je to, moti torta? Izgleda sjajno. A kakav je ukus? Sad ću probati. O, to je predobro. Ali ko je pobedio? Odlučeno, Rumi. To, pobeda je moja. Hvala svima. Pošto ste ovdje, molim vas, pripremite mi tortu. O, da. Baka Tome, razbit ću par jaja u činiju i zatim dodati brašno. Odlično, sada mešam. Ja, bako, s ovim zadatkom bolje će se snaći mikser. Dajte ovamo. Odlično. Gotovo testo sipam u kalupe za pečenje. Tako je. A to su moje jestive boje. Dodat ću ih u kalupe. Da. A sada sve mešam. Lepota. Svaka boja je savršena, jel da? Eto šta smo dobili. Sada to sve treba ispeći. Uradit ću to uz pomoć. Hej, mala, skloni se. Ali šta je tamo? Rose, beži bre. To nisu igračke. Strašno, ova deca me izlučuje. Ova šefica je tako bezobrazna. Čak mi ne dozvoljava ni da pogledam. Ja ne želim da pravim dosadnu tortu. Treba će mi huba buba. Da, puno huba bube. Stavit ću sve žvake u duboku činiju. A gde? O, smislila sam. Šefe, pozajmite mi vašu stvarčicu. Aha, treba će mi. Da, 2 će mi trebati. Dobro, neka je. A ja ću uzeti ovo. Odlično. A sada počinjem. Super mi ide. Gledajte, ova žvaka podsjeća na ligavca. I miriše tako ukusno. Blago meni. Probat ću. Kakav super balon. A sada uzimam kalup. I sipam unutra testo od žvake. Zagreću i dobiti ovakvu koru. Da, a sad mi treba krema. Evo je. A sad ću ja to pozajmiti. Ali zašto? O da, to je baš ono što mi treba.
Naneću ovu kremu na svaki sloj. Tako je, kora po koru. Zatim ću odseći sve suvišno. Da. Nakon toga premazat ću sve kremom. I lepo razmazati. Ispalo je tako ravno, pogledajte. Kako vam se dopada? O, vi ste majstor, šefe. Da, znam. Nešto nedostaje. Tačno, to su oči. Hej, opet ti, mala. Marš odavde. Dakle, zalepit ću oči. Dodati još par detalja. I eto, moj jednorog je spreman. Pogledajte kako sladak. Šta to leti? Bako, šta to radite? O, izgubila sam poklopac od tegle. Evo ga, Bako. O, hvala vam. Dakle, za svoju tortu ću razlomiti keks na pola. To će biti uši. Divno. A sad ću posuti tortu odozgo kakaom u prahu. Da, super. Zatim dodajem oči i usta. Bako, to je tako slatko. Hvala, unuko. A šta ti imaš, draga? Vidi, ova čokoladica je za tebe. Hvala, to je baš ono što mi treba. Odgovara mi po boji. Dakle, stavit ću štapiće okolo. Odlično. Zatim dodajem slatke uši, oči i usta. Moje roze torte u obliku mačke je spremna. Wow, kakve neobične torte. Ko je to? Mačka, medvedići? Jednorog. Počet ću od njega. Tako je lepo unutra. O, da, i ukus je ekstra. A sad ću probati medvedića. Kakve uši. O, da, ova torta je čokoladna. Obožavam čokoladu. I ostala je posljednja torta. I ona je jako slatka. Sad ću da probam. Pa to je žvaka. Mnogo lepo. Dakle, pobedila je ova torta. To, pobeda je moja. Bako, tako sam srećna. Imam karmin. Treba da ga iskoristim. O, tako je ukusan. Pa to je prava jagoda. Sad ću da probam. Fuj, to je odvratno. To nije bio jestivi karmin. Ups, baš mi je nezgodno. Je li to kulinarski izazov? Onda mi napravite jestivi karmin, jel može? Da, nema problema. A za svoj karmin ću uzeti žvaku huba-buba. Tako je ukusna, ne mogu da odolim. I gledajte, baloni su ekstra. Da. Dakle, stavljam sve žvake u duboku činiju. Tako je. A sad mi treba nešto da ih otopim. O, Liv, šta to imaš? Stanica za pravljenje napitaka? Moram da pozajmim to. Žao mi, izvini. Dakle, vreme je da otopim sve svoje žvake. Da, tako je da ne ostane grudvica. Ispalo je odlično. A šta je to kod Jess? Zdravo, hoćeš da plešeš? Da, hoću. Aha, razumem, znači Jess je veliki obožavalac Labubu. A znači i Karmin će biti sa takvom igračkom. Da, to će biti jako dobro. Sipam fil unutra. Treba napuniti sve do ivica. Hej, pozajmi mi ovaj sprej. Wow! Seme, počni već da radiš nešto. Dobro, ja ću napraviti karmin u temi Minecrafta. Ja mislim da Jess neće biti zadovoljna. To ćemo još vidjeti. Dakle, sipam unutra čokoladu i razmazujem sve po krajevima. Da, odlično. A ovo mi više ne treba. A sprej mi vrati. Dakle, kad se čokolada zaladila, mogu sipati bombon M&M's. Znam da ih Jess obožava, ali to još nije sve. Prelivam medom.
Aha, tako je, dovoljno. A sada stavljam to sve unutra. To je to. Ja sam završio. Nije loše. Šta je ovo? Odlično! Reagent gazirana voda je uspešno dodan. Hajde da vidimo šta je ostalo. Žele bombone. Odlično. Da vidimo kakva će biti reakcija. Šta je dalje na mom spisku? To je nešto najkiselije i najopasnije. Treba dodati ove bombone u minimalnoj količini. Ups. Izgleda da će nešto biti. Koliko pene. Plašim se. Čekajte. Eksperiment je ipak uspeo. Gledajte. Wow. Kako je sve lepo i zanimljivo. Ovaj karmin izgleda cool. Probat ću ga. Zanimljivo. Ali ne mogu da shvatim kakav je ukus. Zašto je tako kiselo? Nikad nisam jela tako nešto. I mislim da više neću. To liči na čokoladu. Ne mogu da zagrizem. Šta je bre to? Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Verovatno mogu iskoristiti ovo. Da, uspela sam da razbijem karmin. Hajde, otvaraj se. Wow, punjenje izgleda ekstra. Da, to je tako slatko i ukusno. Divno. Dovoljno, idemo dalje. Ne mogu da verujem. Je li to moj omiljeni Labubu? Čekajte, ali gde je slatkiš? Mirno, vidi. Moje jelo je kao pravi karmin. Samo ga treba odvrnuti. Shvatila sam. Dakle, odvrćem. Neverovatno. Ovo je zaista kao pravi karmin. Sad ću da probam. Ukusno. Da. Sad je vreme da napravim balon. Gledajte. Zabavno. Veoma mi je teško da izaberem pobednika. Pobedili ste oboje. Cool. Baci 5, Miley. Nemaš sreće, ali šta ću ti ja? Hajde da napravimo toplu čokoladu. Jel može? Kako divno. Gde mi je čajnik? Evo ga. Odlično. U njemu se već hladi ukusna topla čokolada. Neverovatan miris. Sipat ću čokoladu u šolju. Odlično. Sad ću uzeti kapućinator da umutim mleko do guste pene. Gotovo. Prebacit ću mlečnu penu u šolju. Sada želim da napravim mačku od pene. Odlično mi ide. Napravit ću prelepe uši. Divno. Ostalo nacrtati njušku čokoladnom glazurom. Dodat ću šarene detalje. I to je to. Ispalo divno. Zadovoljna sam. Pogledajte. Jill. Znam šta da radim. I ja želim da umutim mleko. Bolje da odmah umutim svo mleko u pakovanju. Šta se dešava? Kakav moćan kapućinator. Sve se proslo. Odakle uzeti penu? Balerine ima. Hajde da ukrademo malo. Tako je. Stavljam mlečnu penu na toplu čokoladu. Super. Sada uzimam šablon. Stavljam ga na penu. Sad ću izvaditi kakao. Ups, sve sam prosula. To je previše. Jao, ništa mi nije uspelo. Kakav užas. I šta sad da radim? Dobro, imam bolju ideju. Uzet ću pakovanje šlaga i stisnut ću ga u kalup. Sklonit ću višak i to je to. Stavljam u frižider da se stekne. A šta se kod vas dešava? Balerina, daj mi šolju, daj, potrebna mi je.
Šefe, šta sebi dozvoljavate? Ne dirajte moju glavu. Bolje da vam dam drugu veliku šolju. Izvolite. Odlično, mua. Hvala, balerina. To je baš ono što mi treba. Hvala. Okej, hajde da počnemo da kuvamo. U šolju ću sipati kakao. Da, zatim puno toplog mlijeka. Super. A posle stavljam mlečnu penu. Od mlečne pene treba napraviti lice mačke. Da, tako je. Oči, nos i njuška. Uspeo sam. Ukrasit ću šolju marshmallovom. A sad ću se ugrijati uz pomoć brennera. Evo ga. Da, tako je. Ja sam završio. Jill, ostala si samo ti. Da, sad ću izvaditi iz frižidera kalup i izvaditi mačku. Uspelo je! Divno! Stavljam je na mlečnu penu i to je to! Rose, probaj! Prijetno! Wow! Tako želim da pijem! Hajde da počnemo sa ovom ogromnom šoljom! Ona je sva ukrašena marshmallowom! Obožavam! A sad ću probati i sam napitak. Ukusno! Wow, kako slatka šoljica! A u toploj čokoladi pliva mače. Želim što pre da ga probam. Kako ukusno! Super! Ovo je tako dobro! A šta dalje? Wow, kako lijepo! Piće je jako ukusno! A da li je maca lijepa? Da, oduševljena sam! Odlučila sam da dam pobedu balerini! Stvarno? Tako sam se trudila! Hvala, Rose! A sad mi se jede pasta! Ja sam tako gladna! Odlično! Jao, između njih dvoje jaka konkurencija! Prestanite više da se svađate! Bolje pogledajte kako radi profesionalac. Da, deco, učite od mene. Dakle, uzimam ringlu, na nju stavljam šerpu sa vodom. Zatim ubacujem špagete da se kuvaju. A sada uzimam leveno meso i pravim u njemu udubljenje. Stavljam unutra špagete, prekrivam slaninom i umotaću sve u foliju. Tako je. Stavljam to sve u rernu i čekam malo. Eto, sve spremno. Hajde da skinemo foliju i isečemo sve. Kakav miris. Ispalo je prelepo. Nadam se da ste sve naučili. Hajde, Mia, uzmi rezance. Kuvaj. Naravno, hvala vam, šefe. Sve sam shvatila, ali ja želim da oborim svoje rezance. Dodat ću par kapi jestive boje u vodu. Uzela sam plavu i roze. Ako to sve promešam, dobit ću ljubičastu. To je to, rezanci su već spremni. Imam roze, plave i ljubičaste. Šta je to bilo? To se Kurt igra. Kurt, a šta si ti uradio? Izvinjavam se. Dobro, ja uzimam testo, stavljam ga u kalup u obliku lega, unutra stavljam sir i prekrivam komadićem testa. Da, zatim ću oseći sve suvišno, otopit ću u tiganju komadić lego maslaca i staviti svoje lego kocke da se prže. Kada sve bude spremno, stavljam sve na lego tanjir. Gotovo! Rose, brzo probaj! Da, Rose, prijatno. Wow, super! Dakle, od čega da počnem? Hajde da probamo ovo. Izgleda jako primamljivo. Uzet ću pače. Ukus je odličan. Svidalo mi se. Šta je dalje? Kakva lepa pasta. Ona je šarena. A kakav je ukus? Ekstra. Idemo dalje. Opa, to su lego kocke. Nevjerovatno. Sad ću probati. Oho, punjenje od sira. Ali ko je pobedio? Ne znam.
To je brat Kur. Da, znao sam da Rose obožava